U navedenom periodu policija je podnela 61 zahtev za pokretanje prekršajnog postupka. Izdato je 799 prekršajnih naloga i saobraćaj je isključeno 57 vozača, od kojih je za 13 vozača određena mera zadržavanja zbog teške ili potpune alkoholisanosti. U toku protekle nedelje pripadnici odeljenja za vanredne situacije u Subotici imali su 16 intervencija, navodi se u saopštenju policijske uprave u Subotici.